Naslov, dve tačke. Zapravo sve što se događa u kuhinji ima izraznu seksualnu komponentu. Znači, pranje sudova je ima. To je problem. Kako je ti pristaje? Ja se nadam kao hedonistu. Moje ime je Irina Tomić i danas ćemo kuvati. Odnosno, ja ću kuvati da biste me videli. Jer tako? Upravo. Tako da, sad ćemo da kuvamo. Dosta smo pričali. Evo, na primjer, ovako. Ovo je bundeva. To je obožavam. Ali zašto je obožavam? Prvo, zato što je užasno mirisna. Obožavam da je mirišem. Znam da znaš kako miriše, ali taj miris je tako divan i tako je pitom i mnogo ga volim. Onda imamo crveni luk, kao što sam pomenula, osnovni sastojak. Imamo u ovom slučaju mirođiju, koja je zamrznuta, pošto više volim da je zamrznem i da onda bude kao da je sveža. Ja ću se uvijek praviti da je sveža. I imamo pinjole. Ovo je ekskluzivni trenutak i moramo koristiti ekskluzivne sastojke. Imam jedan začin koji ne znam kako se zove uopšte. Dovukla sam ga iz Tunisa pre izvesnog vremena. I on je onaj element koji kuhinji daje epitet orijentalna. Liči na susam, ali je crn. Čak je manji od susama, ali dovoljno je samo nekoliko zrnaca da stavite i potpuno je bijelo kao iz Alžira ili Istanbula. Nije ni bitno, ali ako hoćete taj jedan moment, onda upravo to začin koji, nažalost, ja ne znam kako se zove. No, evo viš, izlupana daska. I ne želim da kupim novo. Dok se ova ne polomi skroz, ja ne želim da kupim novo. Ne zato što ne mogu, nego zato što mi je slatko jer je korišćena. Jer je svašta, iako je od plastike, ona je svašta ponela u sebi. Već. Imam 3 noža, nemam sataru, pa mi je žao. Ja nisam imala sjajnu sataru, nekako u kući smo uvijek imali satara. Ovo je prvi trenutak da nemam sataru kojom sve radim. Ti kuvaš na ovom, da. Ne na klasičan šporet. Ja sam do skoro imala klasičan šporet, međutim nisam uspela da ga popravim i onda sam morala da uzmem mamin stari šporet, a to je ovo, to stoje neka ploča, da, uz koju sam dobila i rernu. A rerna je tu? A rerna je tu. Ona je trenutno malo niže nego što bi trebalo da bude, ali nešto se interesantno dogodilo pre neki dan. Moja svekrva me pitala da li ću ja ugraditi visoko rernu. Ja sam rekla, naravno da ne. Jer, ako pravim neko jelo, do koga mi je stalo, ja volim da mu se poklonim svaki put kada otvorem rernu. Jer onda iskazujem mu poštovanje. I to mi je nekako normalno. Dok, recimo, kad je rerna u pitanju, ima da bude dole. Kraj. Ovo je sad fiksirano tu. Koje? Mislim, ovo je mesto. To je njeno buduće mesto. Sad razmišljam na koju visinu da je podignem. Da, kad sam već kod tog savijanja, da li možeš izaći iz moje male kuhinje? Što si u sledećem? Zašto nismo snimili prvi put emisiju? Kada se sagnem da odam počast onome što je u rerni, to je jedan položaj koji pokreće izvesne misli u glavi, koje nisu za radio. Da. I zato sam imala problem prethodnog puta. Zapravo sve što se događa u kuhinji ima izraznu seksualnu komponentu. Znači, pranje sudova je ima. To je problem. Znači, moj šporet, novi, je problematičan zato što ako uhvatim šporet, odnosno ukoliko držim metalnu kašiku i mešam nešto, a uhvatim se slučajno za čajnik, proleti struja kroz mene.
Nisam još stigla to da popravim, ali to je jedna nova komponenta u kuhinji koja daje poseban električni ritam kuvanju. A je ovo avan ili je za nešto specijalno? To je avan. To je moj omiljeni avan. Prije nego što sam počela da kuvam, imala sam ideju da ja moram doneti ručno pravljeni avan i imati ručno pravljeni avan u kuhinji. Nisam imala predstavu kako ću da ga nađem i odakle ću da ga donesem. Pretpostavila sam da će to biti Istanbul jer se to tako potrefila, a naravno Istanbul ima seksualnu komponentu, pošto je sve u njemu tako slojevito, kao što je i razvoj odnosa sa izvesnom osobom, odnosno ja imam jedan ljubavni odnos prema Istanbulu, jer sam još kao mala slušala priču kako su moji otac i majka bili u Istanbulu i kako je to bilo jedno božanstveno iskustvo, ali nevezano sa njima ja sam tu negde pronašla sebe i nisam htjela da idem u Istanbul do izvesnog trenutka, mislim da sam imala nekih 17 godina i to mi je možda najvažnije putovanje u životu kada sam upravo i donela ovaj avan i od tada se Istanbul stalno vraćam. Tako da taj avan je nešto što sam ja donela kao prvu uspomenu iz Istanbula, u kome sam još kao mala znala da ću upoznati svoga muža. Nije ništa bilo veštački, nije ništa bilo zacrtano, jednostavno se sve to tako fino odvilo. I svaki put kad uzmem taj avan u ruke, ja se setim i mojih roditelja, setim se i moje priče. No, da se vratim u našem kuvanju. Volim uvijek da popijem i piće u kuhinji. Višnje i višnjevače mi pružaju posebnu inspiraciju, ali ne uvek, ne zavisi. Nekad je to vino, nekad je slatk vino. Nije čak ni bitno. Crveni luk je moj omiljeni luk, pored belog, jer me direktno vraća u vreme kada smo bili na moru i vraća mi sećanje o tome kako je potrebno da imate za idealan obrok, ne govorimo o vazdušnoj kuhinji, domaći kozji sir, mladi, može i stariji malo, ne mnogo, onaj mladi koji kada zagrizete vam škripi pod zubima, on nije kao kravlji mladi. Ja ne volim mladi kravlji sir zato što on nema ukus. Ovaj sir ima ukus i ovaj sir ima miris i ima božanstvenu priču svaki put, jer gospođa koja je pravila taj sir, njen muž se spasa zahvaljujući kozama, oni ih hrane nisu imali, međutim silno se razbolao, svi lekari su digli ruke od njega, rekli su gotovo. I onda je slučajno čuo da bi možda mleko kozije i još neke proizvodi koji mogu od mleka da se naprave, da mu pomognu. I čovjek se izlečio, ali je prva stvar koju su mu rekli kad je kupovao koze bila da on mora koze voleti i da ne može da pomuze kozu dok joj ne kaže lepe stvari, dok joj ne tepa, tako da od samog početka kako nastaje taj sir, taj čak nije ni od mleka, nego od trenutka kada se mleko uzima od koze, postoji jedan vrlo lep običaj lokalni, njihov domaći. I taj sir je božanstven, samo je on, malo maslinovog ulja, grbaljski paradajz, koji mi je uvek bio fascinantan. Grbaljski paradajz je ogroman, on je ružan na izgled. Evropska unija bi već ga odbacila kao bilo kakvu mogućnost da se nađe na tržištu, a u stvari to je najbolji paradajz na svetu, koji je od jednog paradajza, to je kao kilogram hleba, mislim može biti ogroman, i eto samo malo morske soli i to je to, ne morate ni hleb imati, ništa, znači samo to, malo kapule ili crvenog luka, sir i to je najlepše, ništa vam više ne treba. Volim da mi ruke mirišu na beli. Recimo kad seckam beli luk, onda cijelog dana koliko god puta prala ruke i čime god da perem ruke, ostaje će taj miris belog luka
I onda obožavam malo, pa šta god da radim, bilo da sam na fakultetu ili vežbam na kongama ili džembetu, samo volim da se zaustavim na trenutak i da pomirišem prste, jer je to božanstven miris. Puter, koji obožavam, ne volim margarin, volim puter, volim masni puter koji je tako štetan po zdravlje, što kaže moj otac. Volim i suncokretovo ulje, zato što je luk koji se prži na suncokretovom ulju potpuno nešto drugačije od onog koji se prži na maslinovom ulju. U ovom slučaju više mi odgovara suncokretovo. Moram naravno da ti malo što direktno. Nekada sam kuvala s nekim u mojoj maloj kućini, tako da mi je sad... Ja ti pridržim. Sjajno, da ne se gledam, sad ovde napravim. Ne, slobodno da svojim. A muštikla, to je posebna priča. Nekako, svi maltene u mojoj porodici bili su pušači. I ja sam vezala duvan kao hranu, odnosno usvojila sam ga kao jednu vrstu hrane. I sigurno da bih imala mnogo više kilograma u životu da nisam sklona duvanu. Drugo, što se tiče muštikle, ona je za mene simbol, kad su žene u pitanju u 20. veku, simbol jednog bezobraznog, u pozitivnom smislu, provokativnog ponašanja, jer nekako moja prababa je važila i prababa moga muža za ne muškobanjastu, nego za smelu ženu, zato što je išla ulicama Beograda i pušila na muštiklu. I tako, od prvog trenutka kad sam maltene počela da konzumiram duvan, sam poželjela da imam muštiklu. Međutim, u mojoj porodici nije se našla ta babina muštikla stara i onda je jedan moj prijatelj meni poklonio njegove babe muštiklu, jer je ona bila ta jedna žena ja mislim da je ona iz Požareca, koja je tako bezobrazno išla ulicama Požarevca i pušila na muštiklu. Ono što je vrlo slatko po te muštikle, to je da je ona bila polomljena. To je bio sad da izvadim. Ja ne smijem da koristim, odnosno žao mi je da koristim. Jedno vreme sam je koristila jer sam razmišljala, pa dobro, ako sam je dobila, jeste, ona je vrlo stara i sve to lepo, ali ako sam je dobila da bih imala muštiklu, moram je makar malo koristiti. I onda sam u Istanbulu, očekujući, pošto na ovde nisam naletela na majstore koji su prihvatili da mi pomognu oko popravljanja iste, onda sam tamo zamolila da mi poprave i nisu imali načina da mi nadomeste taj čilibarni deo, ali su mi odsekli taj usnik baš tako da mogu da je koristim. Međutim, posle izvesnog vremena bilo mi je žao, a i našla sam svoje. Tako da imam sad čitavu kolekciju muštikla koje imaju svakako jedan zavodnički moment svaki put kada zapalim cigaretu. Osjećam se kao žensko u punom smislu te reči, a ne ono što su govorili ranije kao malo muškobanjasto i bezobrazno sa provokacijama. Ali čak to nije ni bitno. To je jedan ugođaj, još jedan od mnogih, trenutno je ovo zvuk rendeta, koji može biti malo drugačiji, ali sad pošto pričam ne mogu skroz da se skoncentrišem na rendanje, čak može biti vrlo ritmičan i zanimljiv. Može. Pušam da pravim što manje buke. Ne, dobro je kad da buke treba. Tako. Sad baš nemam inspiracije da stvaram muziku dok rendam, ali to se isto događa. I naravno i to je posebno uživanje. Sve je uživanje u kuhinji. Biće ovo dosta, ostatak ide životinjama. Mama će zamorac da jede. I onako sam joj uzela, jadna. Morala je da ustupi malo. Ona je ženska. Da, ona je žensko i moram priznati vrlo je fit za razliku od većine zamoraca koje vidim.
Ali to je... A kad je pojedeš, Pa to. mora buditi. I u kuhinji ne bi smjela da ima žurbe. Iako je odabir jela koje pravim uvijek takav da nisam obavezna satima da budem u kuhinji. Volim da mogu i na brzinu, ako je potrebno da napravim to, a da mogu i da uživam u svakom trenutku i seckanja, i stavljanja, i slušanja toga kako se sprema. Kako prelazi iz jednog oblika u drugi. Zato nisam ja to mislim da sam čula, a i mislim da se slažem u velikoj meri sa time da je kuvanje i alhemijski proces preobražavanja, odnosno uopšte proces metamorfoze, nešto što sam od uvek volela i što me inspirisala, jer upravo to i jeste cilj svega. Mi se moramo menjati da bismo bili bolji. I nemam problem kad nešto ne znam. Pinjoli. Ne koristim ih često, ali tako mi dođe. Nije neophodno sastojati u kuhinji, ali lepo ga imati, jer tako kad vam dođe neka snobovska družina, onda kažete pinjoli, a oni svi padnu sa stolice. Pritom, recimo šafran, ne mogu da priuštim onaj pravi šafran, pravi, međutim u Istanbulu imam jednog svog dobavljača šafrana koji nalazi, da kažem, neku meru između mešanja sa karijem, pa onda to ima nekog smisla, ali to je začin koji sam ja tražila godinama, zato što je to začin koji se koristi, koji koriste lokalci u Istanbulu za pravljenje kebaba. Odnosno za pravljenje sosa od paradajza koji se stavlja preko kebaba. Jer ja ne volim da jedem u skupim restoranima u Istanbulu, volim u lokalnim, gde muvice vam lete, nažalost, nema tanjira, eventualno dobijete u papiru, možete da sednete u plastičnu stolicu, ali sve to ima jedan gušt koji je poseban i zbog koga dodatno volim da idem u Istanbul. I to je recimo grad u kome samo to volim da jedem. Uopšte me ne zanimaju ostala slana jela. O slatkima je već tu druga priča, tu dolazim da jedem slatko, jer maltene ne postoji slatkiš koji ne volim u Istanbulu. Maltene. Omiljeni začin. Ovdje se nalaze istanbulski začini u ovom delu. I godinama sam pokušavala da nagovorim prodavca i kuvara u toj lokalnoj, kako bih rekla, kafanici ili kiosku koji je malo proširen, da mi oda koji je to začin, i on nije hteo. I onda sam ja tako išla po pijaci i isprobavala koliko god sam mogla začina. Opet, kada probate mnogo začina u isto vreme, onda na kraju svi izgledaju isto. A šta je ovaj što piše najbolji? Mislila sam da je to najbolji, jer u stvari tako bih pogrešila i kupila neki koji liči, ali nije to. I čak sam našla jedan koji je dosta sličan ovome, ali mi je falilo nešto i znala sam da nije to. Onda kada sam shvatila da je to taj začin, od tada svaki put kad neko ide u Istanbul, onda mu sipa malo začina, jer razume se da nemam pojma kako se zove, kao i za većinu začina nemam blage veze kako se zove, ali mi je bitno da mogu da pošaljem tamo mom prodavcu, jer on zna tačno koji je. Što se tiče ovog posluživnika ovde koji sam izdvojila, tu se nalaze neke namirnice bez kojih ne kuvam. Šta je u erotiku? Polako. Ne, s tim ne kuvam. Međutim, to je vrlo bitna komponenta koja je u potpunosti u skladu sa pričom, jel te? Moja omiljena slatko ljuti papričica. Pa to je ono. To je ono. Ono je odlično, da. Evo Bože, moram da ga jedem i kad nema uz šta, nego čisto onako. To sam jeo pretno. Ti si jeo, jeste. Da, odlično. Obožavam, da. Sad, što ja inače strašno volim ljuto, onda tražim različite vrste ljutih sosova i ovo je mnogo zanimljiv, to ću ti ga dati, mislim da ga nisi probao. To je navodno tajlandski čili koji ima i belog luka u sebi i sladak i ljut je, razume se, idi nam niže. Da nastavimo ovdje. Plavi sir. Ali samo ovaj plavi sir. Nijedan drugi.
To što ima recimo nekih na Meru koji su možda jeftiniji, možda ni ovo nije skup, nekih 200 dinara, mislim da je. Nije kod mene 200 dinara, to sam primetila. 180, ne znam, bio je jedno vreme 215, a nije bitno. Ali možemo ga i otvoriti. Jako ga često koristim u kuhinju, čak mnogo više nego u jelu ovako. Ali je izuzetno jak i divan, nije masan, ima lep miris i može se koristiti i za spremljene i lososa i piuleta i tikvica i svega. Da, ovaj sos, oyster sos, tako da njega uvek imam, a tražila sam ga isto jako dugo, iako sam ga vidjela u periodu pre nego što mi je palo na pamet da bi mogla da ga nabavim. Odjedan put da nigde nije bilo. I mesecima sam čekala da se pojavi i srećom naletala sam na pijaci na jednog gospodina koji to donosi iz Mađarske. Tako da sad kod njega kupujem ja recimo tajlandski čili i soja sos ima najbolji i ovaj oyster sos ima najbolji. I sad konačno dolazimo do onoga što si pitao šta je. Nije jelo za kuvanje. Međutim, pošto je ovo treći pokušaj snimanja emisije, iz istog tog razloga, sam namjerno stavila da uključimo i to, ako je već bal neke maskebal, jer tako, obožavam jestiva ulje za masažu. Ovdje su grapefruit i cimet. I potpuno sam oduševljena više cimetom čak nego grapefruitom. Potpuno su različitog tipa, iako je i isti proizvođač, sve je maltene isto što se tiče proizvodnje i recepta, međutim potpuno drugačiji osjećaj. Cimetno ulje je božanstveno i na ukus i na miris, a grapefruit samo je interesantno zato što je grapefruit. A potpuno, iako je masniji od ovog cimetnog ulja. Da, cimet. Dime, zato što je jestiv. Mogu da probam. Grapefruit nije lep. No, on je dobrog mirisa, ali nije to. Grapefruit. Ne, dobro je. A ne možeš da osjetiš. Osjetio sam. Gdje je sad ovaj grape? Evo ti grape isto. Da. Aha, sad sam ja cimetna. Stavaj ga na... tu. Samo pomišljam sa cimetnom. Neće. A to služi za masažu? To služi za šijacu masažu. Aha. A može i da se jede? A može da se... Masnije i posle mu se pojavi ukus, blagi ukus. Ono je Pravo si. interesantno, mnogo interesantnije od onih. Da, onda sam porazgovor cijelo, ovo je novo. Ja ne smijem da žvaćem na dijeti, samo smijem ulje da jedem. A zato što je slatkasto. I onda je divno. Znači, šta smo sad radili u zadnjih 3 minute? Mazali smo se jestivim uljima za šijacu masažu, jednog grapefruita, drugo cimetom i podelili smo se. Tebi se više sviđa grape, meni se više sviđa cimet. Mirisali smo, mazali smo i probali smo. A imamo i muzičku pratnju. I zapalimo cigaretu. Ajmo. Zašto prošla 2 puta nije uspelo? Zato što je meni bilo neprijatno da pomenem onu glavnu stvar koja stoji, a to jeste ne jedno, nego jednostavno seksualno uzbuđenje koje postoji u potpuno različitim vidovima i stalno je prisutno na neki način, da li preko taktilnog, da li preko toga kada
jednostavno se proba jelo ili u tome kako se dodaju začini, koji začini se dodaju, šta se želi postići, šta se želi postići ne samo u tom trenutku, već koje raspoloženje određeni začini eventualno mogu da izazovu. Da li mogu da naljute, da li mogu da smire, da li mogu da uzbude. To je sve jedna mnogo lepa igra koja podsjeća na predigru seksualnog tipa, ali nekada čak i na sam odnos, jer je zadovoljstvo kada se gleda onaj kome je jelo namenjeno dok jede, ne mogu da kažem da je baš skroz isto, ali može se napraviti ta paralela svakako, odnosno ja je moram napraviti jer je to u mom slučaju tako. Gde to uživanje koje ja imam dok gledam, i ne moram čak ni da gledam, dovoljno mi je da slušam kako taj neko kome je jelo namenjeno uživa u tom jelu ili ne uživa. Možda je trebalo da ispadne potpuno nešto drugačije, ali prvenstveno sluh, najmanje vid u tom trenutku, ima i vida, ali ti zvuci su ono što dovodi do dodatnog uzbuđenja. Jer to jeste vrhunac kada se jelo pojede, jer ja kao osoba koja kuva sebe naravno ugrađujem u to jelo, ali na samom kraju u stvari ja sam sebe dala. Nije jelo na tanjiru, nego sam ja na tanjiru. I to je ono što mi je bio veliki problem da pomenem kada smo prošli put pričali, jer nalazim samo razloge zbog kojih ne bi trebalo da napravimo ovu emisiju, iako sa druge strane jako želim da je napravimo, jer samo razmišljanje o njoj me nateralo da priznam mnoge stvari. Shvatila sam da, na primjer, ja sam od svih, da kažem, prostorije u kući najopuštenije u kuhinji. Shvatila sam da sam omiljene knjige stavila upravo u kuhinju, koje nemaju nikakve veze sa mojom strukom, nego jednostavno omiljeni pisci, omiljene teme, sve ono što predstavlja jedan deo mog privatnog vremena koji ostaje samo moj, do te mere da sam ga čak i krila i od same sebe. Kako ti pristaje? Ja se nadam kao hedonistu. Moje ime je Irina Tomić i danas ćemo kuvati. Odnosno, ja ću kuvati da biste me videli. Jer tako? Upravo te. Emisiju radio Bojan Lazić.